Dobrodošli u moj vlog broj 5. Ovaj vlog je posvećen mom nastupu u Zvijezdama Granda koji ste nedavno gledali. Komentarisat ću svoj nastup, svoj izgled, svoje ponašanje, sve što se tamo dešavalo, kao i komentare žirija. Mislim da će nam svima biti prilično zanimljivo. E, pa da počnem. Ovaj izlazak na scenu mi je baš puno značio. Seli mi je jedan džentlmen koji mi je izveo na scenu, držeći me za ruku. I eto, to je nekako baš lepo izgleda i činilo da se ja lepo osjećam. Ja sam prva nastupala. Ja kada sedem iz Niša, prvo će gledati Zorija, koja je u timu kod Aleksandra Milića. Kad god hodam ka centru scene prvi put, uvek mi u glavi ide ja sad ću da padnem, iako uopšte se ne osjećam kada ću da padnem, ali to mi prolazi kroz glavu. Mene brat i sestra Zorini, dobrodošli. Ej, dragi, dragi, ili kosovski požarni, Cakana, prva pesma. Epski početak, tako smo to zamislili i to je ispalo super, baš sam zadovoljna. Ej, dragi, dragi, požurove sadi, ja ću vodu, a ti kore neki izniknu mladi, ja ću vodu, a ti kore izniknu mladi. Odlično. Došla sam na vreme. To sam želela da pogodim taj prvi udarac ritma sa mojim krajem. Ceo ovaj uvod je bez ritmičke pratnje, samo harmonska. I prilično sam zadovoljna kako sam otpevala sve to. Ja sam napravila svoj ritam i baš je lepo ispalo. Ova moja kosa i ovaj šal na glavi, šalim se, nije šal, marama i kosa nisu ovako bili zamišljeni, ali prosto je to tako se desilo, veda od treme iskočilo. Kao Maša i Medved sam izgledala, nije bilo tako zamišljeno, trebalo da izgledam kao devojka, ona iz kabrioleta sa naočarima, ali nema vese. Odelo mi je predivno, jako mi se sviđa ovaj styling. To odelo predivno je skrojio i osmislio Saša Milojković. Hvala, Saša. I cijel ovaj outfit zapravo i stvarno je prelepo i stvarno ide uz mene. Jako sam zadovoljna. Ona razvaljuje. Evo, tuk je jedan malo ovako odmahnu glavu. Evo, kaže Đorđe David, ona razvaljuje. Pa. Čemu se radi, si dobro? A Minica i Vasa imaju veću tremu nego ja. Mislim, ja nisam ni imala tremu, ali otišla je kod njih. Ovu pesmu sam otpevala najviše puta u životu od svih pesama. I bilo bi sramota da izađem na scenu i da je ne pokidam. Kao što mislim da jesam, mislim da je baš bilo lepo i da sam uradila ono što sam isplanirala da uradim sa tom pesmom. A i ostali mislim da su zadovoljni i da su shvatili šta sam to želala da kažem. Onda su svi nešto natmureni, čoveče. Svi sad ovako gledaju. Možda im nije bio dan. Mislim, ja sam ušla u tu atmosferu, nije bila atmosfera kao prošli put. Prošli put sam nekako ušla i bila sam uzbuđena i sve oko mene je bilo uzbuđeno, a sada kada sam ušla, jeste početak malo mračniji pesme, ali malo je bilo tako, možda nekome nije bio dan. Evo, počinje moja druga pesma. Specijalna verzija Gori vatra, Zdravko Čolić, druga pesma, Devojke iz Beograda. Moram odmah da zaustavim, da kažem da smo ovo dramatično bacanje marame je bilo naravno isplanirano. Dok je Selim pevao, ja sam otišla izgleda na misli kosu, brzo sve da se vratim, da sve bude spremno. I bojala sam se da ću da se zadavim kad budem žala da bacim maramu, ali Saša i njegov tim su to odlično napravili da to stoji lepo, a kad želim da je bacim da vrlo lako mogu da skinem.
1973. godine u finalu Eurosonga Zdravko Čolić je pevao pesmu Gori vatra i nosio je crveno odelo. I ja sam to simbolično povezala sa mojim nastupom i kao i sa prvom pesmom. I onda smo Saša i ja zajedno došli na ideju da odelo bude crveno, to je za početak bude odelo, da bude crveno, a onda je Saša završio svoju magiju. Ok, ovaj početak je definitivno pokidao i ja sam presrećna što mogu da otpevam ovo i što mogu to da pokažem drugima. Mislim da su ostali uživali jer vidim da svi klimaju glavama i da uživaju i mnogo mi je drago zbog toga jer to je poenta tog efekta na početku. Okej, Mili je stavio crvenu kapu kada sam izašla da pevam Gori vatra jer je bio uzbuđen što će to da se desi i teo da me podrže kao mentor i njegov učenik ili kako se to već kaže. Ovde ja otpevala početak, sve super i kreće dalje matrica i ja sad treba da uđem u strofu i shvatim da ne čujem ništa, da čujem samo sebe, da ne čujem matricu. I ja kao sve vrh idemo gori! I shvatim da kad kažem gori, čujem samo sebe. I još je kao super, ušla sam u intonaciju i onda kako je vreme odlazi, shvatam da smo se posvađale matrice i ja. Ali ništa to nije strašno, baš onako odmah sam se pronašla i mislim to je moj posao, moram odmah da se pronađem. To mi je malo spustilo samopouzdanje i ono što ovde fali jeste igranje koje sam isplanirala. Ali se nije desilo zato što sam se maksimalno koncentrisala da čujem što se dešava jer mi ipak pevanje na prvom mestu. Dobro je krenula. Custom back vokali, to sam sve ja, i baš sam srećna što smo to ubacili, to je naš doprinos ovoj pesmi, ovoj matrici i prilično sam zadovoljna kako je to ispalo sve. Ljubav! Ovo ispevavanje je po mom nekom muzičkom mišljenju imitacija gitare koja svira to i mislim da sam to dostigla i baš sam srećna, baš volim da radim to u pesmama. Mene to baš ispunjava i pravi mi još veći adrenalin i jako volim to da radim. A i mislim da je to negde moj potpis i da me ljudi po tome prepoznaju. 6-6! Evo svi tapšu, ja tapšem, bravo. Bravo za oboje. Preglasavanje je bilo 4-2 za Selima i stvarno svaka čast nastup je bio baš energičan i baš je sve podigao na noge. Ja nisam nikad čula te dve pesme, ne slušam takvu muziku, ali sada ih se sećam i uvijek ih rado slušam zato što podižu energiju. Tako da bravo. A ja sam otišla u baraž, uopšte nemam nikakav problem s tim. Nisam očekivala dva glasa preglasavanju, ali mi nije nikakav problem što sam otišla u baraž, zaista. Smatram da je to apsolutno normalno. Evo, Marija, prva komentariša. Odlično si bila večeras. I ima jedno veliko ali. Pazi sad ovo. Volim kad mi neko kaže ima jedno veliko ali, volim kad mi neko da konstruktivnu kritiku, volim kad mi neko kaže što zaista misli o mom pevanju, o mom nastupu, jer uvek želim da poboljšam svoj nastup, jel? Ja ti dajem najdobronamerniji, najiskreniji savjet. Druga pesma, u redu je imati onaj intro, tvoj, prepoznatljivo, wow, i to sve. Okay. Ali čini mi se da te je to koštalo nastavka pesme. Kompletna strofa, falš, ali kukuća. Jesi čula? Prošila glas. Jesi čula? Morat ću da prokomentarišem ovo i da se ne složim sa Marijom, kao i sa Snežanom koja to potvrđuje. Moj ulaz u pesmu me nije koštao moje strofe zato što sam previše puta otpevala taj ulaz i nisam imala problem s tim.
zato što prosto u bilo kom trenutku mogu da odredim ta ispevavanja i prosto znam da to nije bio problem. A problem je bio to što nisam čula matricu, čula sam samo sebe. I od uzbuđenja dijafragma ode gore i eto ti intonacije. Ali ja sam u strofi imala samo dva falša, to mogu da čujem na snimku i to sam znala tada tamo. A ovde sam to i njoj rekla, samo nisam rekla direktno u mikrofon pa ona nije mogla da čuje. Akustika je u studiju takva da ako ne govoriš direktno u mikrofon, niko ko tebe ti neće čuti. Tako da ja sam to rekla, ali se nije čulo, pa sam se ja samo složila jer prosto mislim da nije bilo potrebe da dalje raspravljamo o tome. Jesi čula? Da. Znači, i smatram da takva stvar izvođaču kao što si ti ne sme da se dešava. Ukri golube, Popoviću, ajd sad. Izvođaču kao što sam ja, to ne sme da se dešava. ovo moje, meni moj zdrav razum i logika govori da Marija misli da sam ja fantastičan izvođač i fantastičan pevač i hvala joj na tome. Ali mislim da falš smije da se desi svakome u live izvođenju, da to nije ništa strašno. Bože moj, živi smo ljudi, nismo kompjuteri. Falš je potpuno prirodna stvar i dešava se svakome. Boske, izvoli. Moram li? Bosanac! Kako čutim sad? Evo sad da vidim, hoće se javiti. Zorija. Izvinjavam se, ali moram da kažem da ja imam favorita u žiriju. To je gospodin Bosanac, stvarno prosto kao lika, mislim da smo tu negde se prilično razumemo. Bila si odlična, fenomenalna, stilska pevački obrada prve pesme. To samo mogu kulturni, obrazovani muzičari da izvedu na takvom nivou. Iako mi je drago što su oni prepoznali to, jer to je bio cilj izmene početka prve pesme. I da urade to što si ti napravila. Druga pjesma, mislim da je Marija tu u pravu, ali to je toliko bilo minorno i beznačajno da je to ovaj stvarno, ali okej, moramo poštovati. Slažem se sa Bosancem da to nije bilo nešto, da je to bilo nešto minorno. Meni je samo žao što me je to povuklo da scenski nastup ne bude u 100% tu, ali nema veze. Snežana. Kandidatkinja broj 1, ti si strahovita pevačica. Hvala Snežana, baš mi ovaj znači da neko ko ima tako dugačku, uspešnu karijeru mi da takav kompliment. Iskreno da ti kažem, mnogo mi se više sviđalo neću kako vrištiš nego kako pevaš u ovom izvođenju. Kaže šala na stranu, možda se šali, možda i ne. Mnogo mi se više sviđa kako vrištiš nego kako pevaš. Ne znam što bih rekla. Rano, malo se šalim, ali malo sam iskrena. Malo se šalim, malo sam iskrena. Druga pesma je omanula, međutim, ono što je nepobitno, neosporno, ti si kandidatkinja na koju treba ova kuća da računa. Čestitam ti svakako. Hvala. I mislim da ćeš ti proći dalje. Puno hvala na tim rečima, da sam ja neko na koga ova kuća treba da računa. Dobro, da čujem šta kaže Đole. Onako kako si prvu pesmu otpevala sa tim aranžmanom, sa tom snagom, ja to nisam čuo da je bilo ko otpevao, ko peva muziku u kojoj si ti inače vrlo poznata, a to je ta muzika, jel da? Hvala. Baš lepo što ste prepoznali da ima tu nečega drugačijeg i posebnoga. Inače, ona se etno muziciranjem, odnosno pevanjem, bavi dugi niz godina i tu je... Vidi se da smo se malo informisali ko sam, šta sam, gde sam. Jako lepo zapravo. Zahvala sam. Možda posle Brankice, mislim da si ti tu najjača, definitivno, na prostorima... To je jako veliki kompliment, hvala. Na prostorima XU. I mi rockeri nešto znamo, pratimo i tako. Ne znam, samo što ova devojka peva sve, mislim. Ne, okej, sad prelazim na drugo. Naravno da ćeš ti da odeš dalje, tu nemoj da razmišljaš. Međutim, kao neko ko živi od live nastupa, prvo voleo bih da te ponovo čujem u drugoj pesmi, bez dalje. Ovo kad sam čula, uopšte nije bilo bitno dalje šta će da kaže. Jedva čekam da te čujem ponovo u peražu. Ali ja sam srećan što ću Zoriju ponovo da slušam. Isto. Ma super, Zorija. Dobro. Ana. Eto, oni su svi uzbuđeni što će ponovo da me slušaju u baražu. Ja
Ja sam bila presrećna kad sam to čula, to mi stvarno... Stvarno sam se osjećala posebno, nema šta. Zorija, lep pristup ovoj prvoj pesmi. Ta kombinacija mi se dopala, aranžmanska, i sa tvojim glasom to je zvučalo jako, jako lepo. I tako treba da se... Da se ne ponavljam, hvala. U ostalom. Da toliko traju te note i da nema kašnjenja, da je sve na keca i tako dalje. Što se druge pesme tiče, ovdje izazvala polemiku. Meni nije smetalo. Ti možeš zapravo i taj falšić koji je bio, znaš šta, jedna milisekunda u celoj toj tvojoj interpretaciji. Nije... Evo, kaže Saša, ma nebitno. Ne, počet ću od Zorije. Zašto se svi uvek skamene kada dođe do komentarisanja Jelene Karleuše? Ja stvarno jedva čekam uvek da čujem šta ona ima da kaže, jer ona nekako uvek kaže nešto neočekivano. Zorija, pravi šou. Mi smo napravili jednu veliku grešku prošli put kad si se... Ups, zaboravila sam što mi je rekla. mnogo smo te uljuljkali u samouverenju da si fantastična. Kako sada, tako i tada sam stajala, slušala sam i šta priča i potpuno sam bila zbunjena. Malo mi je kontradiktorno zvučalo cijela ta izjava, ali mogu da razumem da su ljudi očekivali nešto još više onako uzbudljivo od tanga, od mog prethodnog nastupa, ali da su oni mene uljuljkali u ubeđenju da sam ja fantastična, mislim da to malo, pretjerano da... Da ipak, niti su oni mene ubedili da sam ja fantastična pevačica, niti sam se ja izjasnila kao fantastična pevačica i ja idem ka tome. Ja ne znam. Ja moram da čestitam svim članovima žirija koji su u preglasavanju. Inače, ja sam mislila ovdje da će Milly krenuti mene da napada iz nekog razloga, jer ja sam iskreno bio razočaran i pomalo ljut. I okrenuo se pravo ka meni i... Ja sam ga pogledala i malo sam se zbunila iskreno da budem, ali onda to što je rekao mi je bilo jasno da se ne radi o meni. Glasali za Selima. Jer mislim da to će da uđe u njihovu biografiju, Zorija, ne u tvoju. Jer Zorija je nešto što se rađa jedan put u milion godina, sa greškicom ovom milionom, to ko ne vidi, ja ne razumem. Hvala ti, mili. Živi i zdrav bio. Zorija, samo... Budi Zorija i ništa više do kraja života. Nikad u životu nisam dobila lepši kompliment od ovog da ja budem ja do kraja života. Mislim da svi treba da težimo tome da budemo mi. I ništa više do kraja života. Hvala još jednom. Jako lepo. Moment, rekli ste sve. Evo ja samo da ima kažem. Malo i kulture. Čekaj, da ja kažem samo moje mišljenje. Što se tiče Zori. Zori je van serijski pevač, tu nema govora. Yes. Svi moramo da skinemo kapu pred Zorijom. Nemam, i ja ti skidam kapu, hvala ali veliko. Zorija je imala težak program i bravo, ništa još jednom od mene. Bravo. Hvala. Zaista moram da se zahvalim Saši Popoviću i da izjavim da je on zaista jedan mag show biznisa i da je prepoznao svakog ko je bio zvezda Granda kroz sve ove godine, koliko takmičenje postoji. I da tačno osjeća šta treba da kaže, šta treba da uradi u određenom trenutku, stvarno mahir i svaka čast na tome, drago mi je što me podržava i što navija za mene. Nikada nećeš biti zvezda, Zorija će biti zvezda i sa mnom i bez mene, a bez tebe sigurno. Ja znam da svako voli da favorizuje svog kandidata, ja volim da, ali moramo biti realni. Ja sam ti prošli put dao komentar. Drži se Balkana.